Neću mogu ni da dužim, niti da vas zadržavam, pošto nije bilo teoretske šanse svima da vam se odgovori iskreno. Bilo je ova zadnja dva dana baš haos, ali eto da obradujemo botove i ove duše prodane, neće grom u koprive. Mada je juče bilo povuci i potegni, ali da, želim samo da se unapredi izvinim svima što je ovako neprikladno, jer evo vidite, u krevetu, da se zahvalim što cimate, jurite, ne treba ništa, ne treba lekovi, ne treba doktori, ne treba ništa, znači, znati sami da nemam knjižicu, pa počeli ste da nam šaljete kako neki ljudi pričaju, evo čim je, kaže, ozbiljno bolestan, kaže, prodao se Vučiću, kao pošto nema knjižicu, da bi ga spasio u bolnici kući, sam, ide situacija na bolje i da se ne sikirate. Juče pod ekstremno velikom temperaturom sam pratio šta se dešavalo vezano i za odbranu referenduma i kako neki ti pojedinci postupaju, sramota i bruka. Tako da ja mislim da mi ko narod polako krčmimo put, a i ostajemo sami na ovoj vetrometini u odbrani cele ove priče. Vezano, videli ste i sami šta se dešava, kako se dešava u Srbiji, tako da treba da nam je to jedna velika pouka i da kao narod u budućnosti se što manje uzdamo i nadamo u te političke elite i te brendirane političare, a da što više se svedemo na samoorganizaciju što se tiče naroda. Video sam juče i ovaj protest ispred predsjedništva. Ne znam šta da kažem. Mislim, cijela priča, ko je gledao. Video i sam da su to neke stvari jako providne. Da ispada Vučić i vlada Srbije poklekne na ove varijante. Videli smo i neke stvari koje meni nisu jasne. Kako protest koji nije blagovremeno prijavljen, policija ga nije zabranila. Kako samo Manojlović može da ometa službena lica u vršenu službeni dužnosti prema trećem licu i da za to ne snosi konsekvence. Videli smo i da kad policijski službenik traži od same Manojlovića da mu da ličnu kartu, da on to kaže, da neće ni da se predstavi, niti da da, i da sve to možda prođe bez ikakvih konsekvenci, tako da dobro. Ja i Aca, da smo se tako ponašali u postupanju policije, verovatno bi bili uhapšeni i sprovedeni u nadležni SUP. Tako je, to je to. Vidim i da ove eko organizacije slave Pirovu pobedu. Ne bi se složio to da je baš pobeda. Ta pobeda će skupo koštati narod Srbije, a i politička igra Aleksandra Vučića, zato što je znao po istraživanju javnog mnjenja da mu ta kampanja oko Rio Tinta odvlači njegove sigurne glasove, tako da pitanje je šta će tu da se desi. Mi smo pričali o toj međunarodnoj arbitraži i koliko će to da košta nas kao građane. Vidim da su ove eko organizacije već otkazale blokadu za sutra, njih ništa drugo više ne zanima. I to je, kako da kažem, to je sve i dobro i loše. Mislim, dobro je da vidi narod neke stvari, loše je što, eto, gasi se otprilike protestna volja i ispada da mi drugih problema sem tih eko stvari nemamo u državi. Dobra je stvar ono što smo vas i mi terali, pa ste nam zamerili da pitate te iz tog eko zelenog bloka vezano kakvo je njihovo mišljenje oko kosmeta, oko NATO-a, oko migranata, oko Srebrnice, sve ovo ostalo. Imali ste jutros
trojku koja je gostovala na N1. Ja sam odgledao drugu pred kraj emisije da je voditeljka postavila to pitanje i onom tući čuti kako ga već zovu i Zelenoviću i zovima i neko iz Ne dajmo Beograd. Proglasi nas, oni nas proglasi će kao i ovi brate da smo genocidan narod, da smo zločinci, tako da dobro. Iskoristio sam ovo vrijeme dok me tukla ova temperatura, iako nikad mi ovako nije bilo, ne znam ni šta je, ono što nisam išao nigde kod doktora, nemam knjižicu, nisam išao da radim nikakve analize, a iz razgovora sa stručnim ljudima oni mi nekako govore da je ovo više neka vrsta trovanja, nego da, iako ja pre kad sam imao trovanje znam da to prati povraćanje i dijareju, a sad nisam imao to, ali nekako mi se organizam baš, ja sam skakao od kreveta, toliko da temperatura je varirala, ne znam, od 37 sa nešto do 39 sa nešto, pa se popije lek, pa se spusti na 37, pa za sat vremena skoči, tako, znači, ne znam, desetak puta se presvučem u roku 5 sati, nikad u životu mi tako nije nešto bilo, s obzirom da je moj organizam jako čist, da ja sam to prelečio, te prehladi i tako te neke stvari jako brzo prolazi, bukvalno za dan, ali ovo nešto ne znam šta je, mislim, morat ću vjerovatno malo više vodim računa, ne tipa prehlade i tako neke stvari, nego ovako morat ću malo više da vodim računa. Skrenuli su mi neki ljudi pažnju na što bi trebao da vodim računa. Ne bi da vas dajem, još jednom se izvinjam što je ovako iz kreveta, eto, iskreno vam kažem, za ova 2-3 dana slabo sam jeo, ali to je i dobro, skinut ćemo neku kilu. Tako da se nadam da ćemo što pre da se vratimo u pređašnje stanje, pa da pročistimo, da pustimo malo vodu, što se kaže, da saberemo misli, pa da se pitamo s narodom šta nam je činiti, jer evo videli ste ovako. Očigledno do aprila, do njihovih lažnih izbora, više otprilike ništa se neće dešavati, sem što će oni biti u predizborne kampanje. Ovi su već pravili koaliciju, ovi zeleni, ovi čuta i ovi. Tako da sad će da bude, evo, mi smo pobedili ovo, pobedili smo ono, sad ulazimo u institucije, sad ćemo ovako, sad ćemo onako. Radulović i dosta je bilo, oni i dalje, kao i na prethodne izbore, podnose prijave i prigovore sistemu, a isti ovaj sistem pokrao referendum. Tako, mislim, želim im svu sreću, eto, ostavit će makar traga u tome da su, ali da li će ti prigovori i sve ovo ostalo kao i prošli put, što smo se svi nadali da će izborne rezultate sa prethodnih izbora na sličan način da uspe da dokaže, pa od te priče nije bilo ništa. Ali trebamo i da zaključimo da su te kolone koje su promovisale da se izađe na ovaj Vučićev referendum i koje su garantovale da imaju svuda kontrolore, da su na neki način odmanule narod, priznale to ili ne. Sad je sve to irelevantno ili može neko i da nam zameri iz našeg ugla da kaže pa vi niste ni išli, a pravite se pametni. Ispratio sam te pojedine opcije koje su kukale kako su imale obstrukciju da ubace po kvotama svuda gde je to njima bilo prvobitno dodeljeno ove kontrolore, to su trebali da kažu narodu kad su imali taj problem, a ne da prećute, pa tek posle referenduma kad je Vučić im pokvario prvobitnu proglašenu pobedu, a onda su našli da pričaju šta se danima dešavalo unazad. To je malo neprimereno. To isto bi postavio pitanje da li bi Radulović se bavio prošli put izbornom krađom da je prešao samo onaj cenzus i da ga je Vučić pustio da uđe, verovatno ne bi dokazivao izbornu krađu. Tako da je to licemerstvo i to. Ali dobro, ljudi, nemamo pravo ni mnogo tu da osuđujemo zato što nismo direktno ni učesnici tome, ali gadi mi se priča, evo, dok sam ovo bolestan, video sam sad i da ovaj žuti Đilas i ta bagra, i oni sad pozivaju da se skupljaju ovi kontrolori,
To je ono što smo pričali ja i Aca još i prošle godine i ja kad sam izašao iz pritvora, da je to neozbiljnost, a i dokaz da ni jedna politička partija, pokret ili šta već kako, iz tog opozicionog bloka koji su umišljeni da su veličine i da su bitni opozicioni faktor, to je samo Vučićeva projekcija, da oni u svojoj infrastrukturi nemaju upišljivih, ne znam. Ja i Aca smo računali za republičke izbore na svim teritorijama da treba negde oko 17-18 hiljada kontrolora. Oni to nemaju, nije mi jasno onda kakav su oni politički faktori i činioci kad isto i oni traže kontrolore preko oglasa. A tu je otvorena priča da može svako da im se javi, da mogu i Vučićevi ljudi da im se javi. Ja ne znam kako može neka stranka koja je ozbiljna, koja želi da menja ovaj sistem, koja želi da smeni Vučića, tako neozbiljno postupa na 2 meseca, 2,5 koliko je ostalo pred izbore, da preko oglasa traži da se prijavi narod ko želi da kontroliše. To mi je malo, mislim, ne znam. Ali dobro, nećemo... Ne želim ni ja da budem da vam pričam ono što vi verovatno i sami ste videli. Ali mene sad ubija što većina vas i zna i više nego ja, a ništa u kontri ne činimo, niti preduzimamo sve nešto. Ajmo, sad ćemo da čekamo, sad će predizborna kampanja, sad će izbori, pa ćemo da vidimo. Pa ako i to pokrade, onda ćemo. I svaki put idemo na istu tu varijantu. Vlast se u Srbiji menja jedino pravno legitimno na izborima se pokrade, posle toga, vrate, svi krenu da vrište i vremenom se to umiri, da li neko bude plaćen ili ucenjen da ćuti ili nekom se da nešto da bi ćuto i to je to. I tako. Svaki put u krug, video sam, neko je napravio sliku, moramo na izbore, jedino na izbore, pa onda sljedeći ciklus, kuku, majko, pokradeni smo, šta ćemo, moramo na izbore, na sljedeći izbore, pa opet kuku, majko, pokradeni smo, šta ćemo i tako to. U krug ide, zajebava se ovaj narod i to je to što bi profesor Grujić rekao, narod je suveren. Ja mislim da mi od toga i tog slova Ustava imamo samo to mrtvo slovo na papiru, jer vidite sami. Iznet je podatak od ovih učesnika koji su išli na referendum, 600.000 glasova, ljudi, 600.000 glasova da je pokradeno. To su ozbiljne stvari. Zato se diže revolucija, bre, zato se diže ustanak. Zato se ne ide u institucije, zato ne postoje varijante. Zato nema institucionalna borba sa njim. Videli ste i sami ono veče, te neke partije su pozvale ispred RIK-a. Nijedna od tih partija nije prišla na 30 metara od vrata RIK-a, iako je to bilo najavljeno. Ja sam došao simbolično sa onom vilom, čekao sam od tih opozicionih lidera koji su samo za kamere i za to, za pozornicu, da će neko da se zatrči, pa i ja čisto da dam svoj doprinos. Niko živi od tih političkih činioca nije ni prišao vratima RIK-a, iako su to bili najavili da će da uđu u RIK, da će da traže da se džakovi otvaraju, da će ući s narodom, s medijima, da se sve to snimi, dokumentuje. Verovatno ih je neko zvao. Ne mora po defaultu da bude da ih je Vučić zvao, možda ih je zvao gazda, kolonizator, zajednički mentor i jednima i drugima. Neke možda i Vučić zvao da budu mirni. Svidelo mi se ovo što ih je narod iz negodovo ispred RIK-a. Tako to i treba i u budućnosti, tako to treba raditi, jer samim tim pogazili su reč ono što su i dali u najavama, da će se okupiti narod, da narod treba da brani svoju referendumsku volju, svoje glasove, sve ostalo, da ne treba bude politikanstva, političkih obeležja, zastava, sve su prekršili u par sati, tako da sad jedino slep onaj oko očiju, ne želi to da vidi, ili ti ovi koji u komforu žive sa tim lažima koje nam se svakodnevno serviraju, pa ne žele da vide neke stvari. Ništa ovo neće drugačije biti ni na tim izborima, sve do naroda. Mi kao pojedinci ne možemo ništa, sami narod ako bude to hteo
da se saburujemo, da se sabiramo na jedno mesto, jer kad Vučić može u sat i po vremena da okrene totalno za 180 stepeni referendumske rezultate, šta njega više sprečava bilo šta drugo da uradi i da mu to prođe. On je sa sigurnošću toliko bio bahat, bezobrazan u tom saopštenju. On je unapred znao da neće doći do revolta u narodu i da neće imati narodni problem sa narodom na ulici. To je za mene neverovatna stvar, kao što je novinarka na N1 podmetnula Ćuti jako jedno lepo pitanje vezano za Kosovo i da se on izjasni, pa je on to pederski, diplomatski i politički odgovorio kao to je pitanje referenduma. Kao, pa čekaj bre, imali smo sad referendum gde je Vučić pokrao bez da je trepnuo rezultate, sutra će tako da uradi za Kosovo, s tim što će on da odradi drugačiju kampanju. On će 2 dana, 3 dana pred referendum da gostuje na nekoj televiziji s nacionalnom frekvencijom i on će da kaže ne, kao što je sad rekao da, a sutra će da se vadi za te priče, a kaže evo ja sam rekao ne i ja sam glasao ne, ali lažna izborna volja građana je da i prema tome, pošto je većina u Srbiji rekla da, to bi isto bio krivotvoren podatak, Kosovo da ode i da se skine grbača sa leđa i ovim budućim političarima koji bi došli. Tako da neću da vas više zadržavam, eto još jednom da vam se javim, izvinite što ovako neprimereno odavde. Nadam se da će u dan, dva, tri da mi ono što se kaže bude bolje i imam obavezu prema onom momku iz Zrenjanina onom da odemo, da ga obiđemo, da vidimo kako možemo da pomognemo iz onog mog zadnjeg lajva. Tako da eto, ako bude nešto i ako bude naroda bilo sutra na blokade, eto želim da ono, ne znam, ali vidim da su ove već eko organizacije, ove kolovođe već to otprilike otkazale, tako da ne znam da će narod, kao i mi što smo na svakoj blokadi, sem što smo davali podršku tom ugroženom narodu, mi smo išli za sve opšte teme koje nas žuljaju, jer smatramo da nije samo eko varijanta, da su problemi u državi, da imamo još ozbiljnijih problema. Ovakvim stvarima samo Vučiću dajemo legitimitet da kad se uguše svi ostali protesti, da jednostavno drugih problema u državi nema. Jer i uređenije zemlje od Srbije, da je i bolji i veći životni standard, to je po defaultu i dobra stvar da se bavi zaštitom životne sredine, zaštitom ljudskih prava, životinja i svih ostalih stvari, jer ostale varijante ozbiljno uređene države i nemaju. Tako da, eto, da vas pozdravim još jednom iz kućnog kazamata, nemojte mislite, evo još jednom, da ne mislite da sam u nekoj Vučićevoj bolnici, klinici, ko što su počeli botovi da pišu. Nisam tražio nikakve lekarske varijante, ja čak nemam ni knjižicu. Ljudi dobre volje, što se kaže, dali su i savete, ponudili i pomoć, ponudili su sve, to su nevjerojatne stvari, ja sam zahvalan. I lekove, i bili su ljudi koji su me i obišli, i bili su ljudi koji su, da pozdravim ekipicu koja je sinoć bila, nije tela ni da ulazi do stana. Tako da, eto, to je to. Nadam se kad sledeći put budem upalio live da ću biti na ulici u prve redove, pa da vas i dalje molim, nagovaram, prozivam, psujem i sve ovo ostalo da bi vas motivisao da jedna lasta ne čini proleće i da mi moramo svi zajedno da se borimo za bolju Srbiju. Eto, toliko sloga, bit će poraz vragu, sve najbolji prijatelji.